Udruženje preduzetnika je naša isto članica, tako da će, a i svi preduzetnici i Pirota, tako da ćemo mi u, za Svetog Tomu, u našu slavu, da to skromno i u skladu sa merama bezbednosti obeležimo. Primit ćemo 6 njih koji su dobili nagrade na Novosadskom sajmu, popiti kafu i obeležiti Svetog Tomu, našu krsnu slavu.